пробовали, а сами ни одного, ни другого. Jako mi je drago što je pušten taj audio snimak. Šta? Znači da se vidite. Istrivanje đavola. E sam mi je drago, zašto nijedan normalan čovjek ne bi pomislio da postoji nešto. Ti čuj, to je to. Neću više ni da se raspravljam o tome, ali... Nikada. Šta jedeš to? Neću ošte danas, mišo, to je to gotovo cijela priča. Hoćemo da smislimo neku novu priču. Ana? Da. Ana? Moj mi boji, kakav sad problem? Ovo je sve bila fora, a ovo je sad isto. Ostavila sam pare kući. Ne mogu da zvačem, ajde za me zvane. I zaboravila sam da kažem majci jer rade kuću. Znači, ogromne pare. I sada majstore mogu da pronađu taj novac. Telefonski poziv za majstora. Drugo koji problem imam. Idem kod lekara. Dobro. Imam bolove. Dobro. Beba je nisko postavljena, to mi je rečeno danas. E, to ti donosiš dečaka ili devojčicu, ne mogu da sjetim kako je to. Šta? Da.